Dobroveče, Bačka Palanka, pomaže Bog. Mnogo vam hvala na pozivu, ja sam zaista ponosna kad dobijem poziv da se i pomalo nam zavide, ali nećemo ih optuživati, razumećemo ih još neko vreme. I pozvaćemo ih da nam se pridruže ovde gde su proterani pristojni građani. Proterani su na ulice širom Srbije. Ja već nekoliko meseci putujem kroz Srbiju, govorim na skupovima i verujte mi, ovo su zaista čuvari naše budućnosti. Mi ćemo se uskoro svi sastati u Beogradu da skinemo Aleksandra Vučića i njegove sluge. Niko ne sme da bude pošteđen. Vojni dezerter Aleksandar Vulin je Bačku Palanku dobio kao svoju prćiju, kao ratni plen. Sramota! On je sramota vojske i mi čekamo, kao što je i profesor najavio, da nam se pridruže vojnici, policija, lekari, prosvetni radnici. Jer Srbija jeste pristojna država, Srbija ima pristojne ljude. Samo su oni sada u Srbiji građani drugog reda, zato što ne žele člansku kartu Srpske napredne stranke. E pa neće im proći. Neće tako moći, jer smo složni, jer nas ima više, čak i više od 5 miliona. Juče se Aleksandar Vučić drznuo da dođe u moj grad. Na dan žena došao je da obiđe žene u Inđiji. Poručila sam mu da on tog dana ima da se sakrije u mišju rupu, da ne sme ni jednoj ženi da stane na crtu. Jer su ponižene naše majke kojima su penzije otete, koje su pljačkane više od 4 godine. I niko im neće vratiti ona sredstva oduzeta te 4 godine. Niko neće vratiti onima koji su se u međuvremenu upokojili. Taj novac ne znamo ni kako ni gde je potrošen. Ali ono što je najstrašnije, penzije će u buduće određivati vlada Srbije svojim diskrecionim pravom. Vi, gospodo penzioneri, nažalost, sada zavisite od Ane Brnabić. Vaše dostojanstveno starenje prepušteno je samo vama, vašim porodicama, vašoj deci. A na to je udario i to mene kao ženu najviše boli. Udario je na srpske porodice, odnosno na sve porodice građana Srbije. Porodilje, mlade žene od kojih se traži da potpišu da neće rađati, majke koje ne mogu da ostvare dečije dodatke, domaćice, to su heroji Srbije, a on ih ponižava i gazi. Naša deca se ne vraćaju nakon studija u svoja mesta. A zašto? Pa moramo im to obezbediti. Neće nam Aleksandar Vučić o tome odlučivati. Koliko se mladih danas odlučuje da ostane na poljoprivredi? Pa to je strašno. Strašno je da u Bačkoj Palanci jedna aldahra odlučuje o sudbini domaćina i poljoprivrednika. Evo, stiglo nam je vreme setve, stiglo je vreme kad je veliko ulaganje u poljoprivredu. Pa da li će poljoprivrednik imati samo da plati naftu? Da li u Evropi postoji poljoprivrednik koji ovako skupo plaća naftu? Dakle, u koju god oblast da mi sad zađemo, zdravstvo, prosveta, policija, o sudstvu da ne pričamo, da ne pričamo o poništenoj presudi za otete penzije koje su morale biti vraćene. Dakle, mi smo izašli i rekli smo: Vučiću, nećeš nas pljačkati. Ni ti, ni tvoja braća lopovi,
Ubiće se tvoji kumovi koji nama uzimaju i reke, i vazduh, i truju ovu državu. Ne znam da li znate da je trenutno u tom plenumu u kojem ja ne učestvujem sada, treba da se usvoje zakoni koji će omogućiti da nama hranu kontroliše stranac, da se uvede termin nova hrana, za koji mi ne znamo šta znači. I uvodi se kodeks alimentarius. Jedini način da se mi odbranimo od ovog zla koje nam je doneo Vučić, Aleksandar, Vulini, Aldahre, Andreji, Nikole Petrovići. Jedini način je da ih oteramo, da ih smenimo. Nisu nam potrebne njihove ostavke, oni moraju u zatvor. Svi oni koji se sada bave politikom i vrše vlast, treba da dobiju doživotnu zabranu da se bave politikom, da u naše državne institucije mogu da uđu samo korisnici i da čekaju red. Pristojni smo mi ljudi, umemo mi da uredimo svoju državu, ali nažalost za to sada moramo da se izborimo na ovaj teži način. Preko ulice, preko pritiska na Aleksandra Vučića i sve te vucibatine, lopove, secike se i sve ono čime on nas naziva. Ja sam narodni poslanik, a gotovo me sramota kad moram da se predstavim, a posebno me sramota kad me nazovu političarom. Jer oni su tu profesiju isprljali, a ja nemam čega da se stidim kao ni svi vi. Vučić mora da se stidi. I svi njegovi fikusi, počev od Ane Brnabić i svih ostalih sramnih ministara koji ovu zemlju ponižavaju, prodaju. A kad smo kod prodaje, videla sam da se ovde emituju sve laži Aleksandra Vučića, a meni je ova najstrašnija jer je aktuelna. O rešenju za Kosovo govorit ću krajem marta, najkasnije početkom aprila. I imaću dovoljno hrabrosti da o tome govorim. Aleksandre Vučiću, to nije hrabrost, to je kukavičluk. Izdaja je kukavičluk. Veleizdaja državne teritorije. 15% državne teritorije koje on hoće da pokloni je Srbija. Kosovo i Metohija je Srbija, Aleksandre Vučiću, i ne smeš je nikome poklanjati kao svoju dedovinu. Zbog toga svega mi samo možemo da ostanemo zajedno, da budemo uporni, jer on čeka da se mi umorimo, a mi smo samo umorni od njegove torture. I zato vas molim da izdržimo do kraja, da ga pošaljemo u istoriju, u najsramniju istoriju koju je Srbija ikada imala. Napolje, Aleksandre Vučiću, ostavi Srbiju pristojnim i hrabrim građanima. Živela Srbija, živela Bačka Palanka. Hvala vam mnogo. Idemo sada u šetnju i vidimo se svake sledeće subote dok se ne sretnemo u slobodnoj Srbiji.